Svake godine milioni životinja migriraju kući, ali neke to bolje rade od drugih. Rekog stani, ovo nije New York. Kako da se krećemo po Evropi, a da ne privlačimo pažnju? Šta? Pažnja, primećene su divlje životinje na slobodi. Dajte mi kafetaricu Dubo iz kontrole životinja! Jadne životinje, imate posla sa mnom. To je Murija! Šta ćemo da radimo? Ne možemo da se istupimo, ovo nije Afrika. Pustite nas unutra! Ajde! Hvala, silazimo na sledećoj stanici. Idemo nazad u Ameriku. I mi idemo u Ameriku isto. Šta? Možemo li s ovom? Voz je samo za cirkuske životinje. Ali mi jesmo cirkus. Koja vam je tacka? Cirkus, afro, ringeraja, došačika, paja! Zezaš. Ovog leta Kako bismo stigli kući, mi ćemo smisliti tačku koja ostavlja bez daha. Ja sam na kolapsu! Ne. učinit će sve što treba da se vrate kući. Vatra u najavi! Ha, vredelo je cenu karte. Samo vi bežite, ima da vas pretvorim u kapute. Šta to radiš? Zebre ne znaju da voze. Samo pingvini ljudi znaju da voze. DreamWorksov Madagaskar 3, najtraženiji u Evropi, u 3D. Ej, ovo nije prva klasa. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it. Da li ti je neko rekao da izgledaš kao supermodel? Wow, kakva žena. I work out.